Dobar dan, Beograde! Dobar dan, Srbijo! Javite se, Vojvođani! Javi se, Šumadija! Javi se, Toplice! Javi se, Zlatibore! Javite se, braćo i sestrice! Javite se, građani Srbije! Diži zastave! S tim zastavama, s ovakvim ljudima, ne bojite se ničega! Sad ste dobili lekciju iz života, lekciju iz hrabrosti, lekciju iz čestitosti, lekciju iz neustrašivosti. Ako se jedan drugi neustrašivac pojavi ovde i počne da viče na vas, a neustrašivo je birao zavese i unosio nameštaj, ne plašeći se ni jednog trenutka da će ga ogrebati. Ako se taj neustrašivac pojavi i počne da viče na vas, ne bojte se, nemojte bežati, bežite samo ako pokuša da bude duhovit. Još jednu stvar moram da vam kažem, dragi prijatelji, Slobodani i Slobodanke, ako se slučajno onesvestim, ovde pred vama, u 1:15 sam počeo štrajk glađu. Valjda ću do 6 izdržati. Dakle, teško je govoriti nakon ovoliko govornika, gotovo sve što ste hteli da kažete, već je neko pre vas rekao, daleko elokventnije i mudrije, ali, dakle, ološi, lopovi, talogu, lenjivci, hvala vam što ste očistili Srbiju i što ste se sabrali danas u Beogradu. Danas u Srbiji niko neće ukrasti ni jedan bicikl. Danas će u Srbiji sve starice biti prevedene preko ulice, jer sve što ne valja u Srbiji, sve što je spremno da je izda, danas je ovde. Po mojoj proceni ima vas između 380 i 384. Dragi moji prijatelji, da jedan čovek koji je vojsku odslužio za 14 dana i isto toliko dana proveo na fakultetu dok nije diplomirao, da on nije iskoristio izraz saborci, ja bih vam rekao, dragi saborci, ovo je bitka, ovo je borba koja se niti sme, niti može izgubiti, niti će se izgubiti. Ovo je, dragi prijatelji, borba za čast i obraz Srbije, za čast i obraz prestonice. Nema nikoga od nas, ma odakle došao, ko nema razloga da Beograd ne smatra svojim. Ili je u Beogradu studirao, ili je sreo neke oči koje nikad više nije zaboravio, ili je u Beogradu lečio roditelje, ili je dolazio na koncerte i na utakmice, ili se pod ovim divnim trgovima i ovom parku ljubio sa ženom koja ga je kasnije ostavila zbog drugog. Beograd je grad nezaborava, Beograd je naš grad, koliko god nam ga otimali, ne mogu ga oteti. Zato ste, dragi prijatelji, danas ovde, svi kod kuće.
Zato smo danas u odbrani časti prestonice, kao što je major Gavrilović, postrojivši golobrade, nepoljubljene i neobrijane dečake, znao da kaže: obraz prestonice mora biti sačuvan. Vi ga danas čuvate. Oni su ga čuvali od okupatora. Vi ga čuvate od zla domaćega. Vi ga čuvate od onih koji bi ga prodali za tepsiju ribe. Vi ga čuvate zajedno sa čašću srpske uniforme na koju se pljunulo. Zajedno sa čašću srpske uniforme koja je prešla Albaniju, vratila se iz grobova u Srbiju da napravi državu u trenucima kad je Beograd bio grad bez muških glava, grad udovica i kandidatkinja za udovice. Uspeli su da ga podignu iz pepela. Sad ga u pepeo razara neko naš, zato što ga ne razume, zato što ga ne voli i zato što ga se plaši. Beograd je bio grad svih nas koji smo došli. Nećete verovati, u to vreme Beograd ima železničku stanicu. Dakle, svih nas koji smo se popeli Balkanskom ulicom sa kartonskim koferima, sa zavičajnim akcentima, stresli prašinu sa tih naših cipela i opanaka zavičajnih i zahvaljujući Beogradu postali Beograđani i zahvaljujući Beogradu stekli prava i naviku na kulturu, na umetnost, na sport, na lepotu, na devojku od koje zastaje dah, na momka s kojim ćemo provesti život. To je za nas Beograd, zato im ga ne možemo i ne smemo dati. Naravno da je i Beograd dobijao za uzvrat. Zamislite Beograd bez jednog Petra Kralja. Zamislite Beograd bez jednog Petra Božovića. Zamislite Beograd bez jednog Lubarde. Zamislite Beograd bez svih tih profesora univerziteta, svih akademika koji su, dakle, iz celog srpstva dolazili ovde u Pijemont. Ovo je, braćo i sestre, gospođe i gospodo, bio Pijemont. I onda kad je u Budimu bilo u jednoj srpskoj kući više knjiga nego u celoj Srbiji, ovo je bio Pijemont. I onda kad je u Trstu u jednoj brodovlasničkoj srpskoj porodici bilo više novca nego u celoj Srbiji, ovo je bio Pijemont kada je u jednoj novosadskoj porodici bilo pismenih ljudi više nego u celoj Srbiji. Ovo je bilo srpsko srce, ovo je srpsko srce kucalo i ovo će srpsko srce kucati i dalje, bez obzira na Vesića, bez obzira na Vučića, bez obzira na sve one koji imaju nameru da ga eutanaziraju. Moram samo da vam i ja ispričam jednu svoju porodičnu priču. Dakle, pre 3 nedelje sam sahranio prijatelja iz gimnazije. Goran se zvao, lekar je bio, nažalost, Bog neka mu da rajsko naselje. Gogo, pogledaj, tu su negde Andrej i Jelena. Jelena, Dušo, Andrej, Ljubivačika Siniša. Moramo, Goran, dakle, je šetao do pre mesec dana, znao je kao lekar šta mu se dešava, tabanao je svojim gradom, 2 puta je bio u Beogradu, zbog njegove dece, zbog te dece. Deco draga, napravit ćemo od ove zemlje zemlju
kojom ćete se ponositi. Ovo će biti biser zemlja, ovo je biser narod, ovo je zemlja u kojoj ćemo promeniti sve, promeniti sistem, promeniti način mišljenja. Ovo je zemlja u kojoj će sve biti ponovo zidano od temelja. Ovo je zemlja koja se ne može ostaviti onima koji je ne vole, onima koji nemaju zakletvu, onima koji su preverili nekoliko puta u životu. Ovo nije zemlja za starost, ovo nije zemlja za miris ilovače i čamovine. Ovo je zemlja koja ima i šansu i vreme da se zamladi. Imamo na čega da se naslonimo, imamo tradiciju, imamo pretke, imamo svetle grobove, imamo tu decu koja su otišla preko, polovina će ih se vratiti istog dana ako se ovde stvari promene. Druga, treća polovina, odnosno četvrtina, doći će onda kad im se ponude bar slični uslovi kao što se nude kapitalističkim liberalnim okupatorima koji su naše ljude, naše roditelje, naše sestre i braću obukli u pelene i dali neverovatnu platu od 250 evra mesečno. Sad vas molim za jedan gromoglasni aplauz i za jedno skandiranje Srbiji, za sve one koji su danas imali nameru da dođu u Beograd, ali su bili sprečeni. Oni su sada ovde mišlju, srcem sa nama, bez obzira što su u Čačku, bez obzira što su u Novom Sadu, bez obzira što su u Leskovcu. To samo govori o nemoći satrapa i njegovih satelita. To je Srbija koju volim, to je Srbija za koju živim, to je Srbija u koju mogu da se zakunem bez trunke rumenila obrazima i da kažem, sestre i braćo, gospođe i gospodo, Srbije mi! Srbija, dragi prijatelji, nema nikoga osim nas. Ludilo je zarazno, ludilo može da se kolektivizuje, verujte mi na reč. Ovaj kolektivni amok, ovo kolektivno ludilo u koje je polovina nacije upala, mora da se leči, mora da se leči strašću, odanošću prema ideji, potrebom da se za Srbiju živi, da se sve što imate u sebi, svoje najbolje, ponudi otadžbini, da pekari mese odličan hleb, da obućari rade odlične cipele, sveštenici da propovedaju, učitelji da uče, lekari da leče. Nema onda brige za Srbiju, nema brige za otadžbinu, nema brige za njen opstanak. Vi ste žiranti, vi ste jemci tog opstanka. Hvala vam što ste danas bili ovde. Hvala vam što ste pokazali i dokazali da ispod ovog neba, na ovim trotoarima, ispod ovih oblaka, postoji nešto što Srbiju može da odbrani, što Srbiju može da sačuva. Bog vam dao zdravlja. Živela Srbija!